Pušten je u rad bager 800 na površinsko kopu Drno koji je pretrpeo značajno oštećenja u ovogodišnjim poplavama. Bager je sada popravljen i spreman za uključivanje u proizvodni proces na iskopavanju uglja. Za 3 meseca danonoćnog požrtvovanog rada iz dela poplavljenog ugljišta ispumpano je više od 1,5 miliona kubika vode. Urađen je remont rudarske mehanizacije za iskopavanje uglja. Rekonstruisan je transportni sistem za izvoz uglja u dužini od 2,5 km. Izvučene su iz mulja 2 pogonske stanice B1800 kao i bager SCH RS 800. Ova rudarska mašina sa kapacitetom od 1350 kubika čvrste mase na sat za 60 rada osposobljena je za rad i 2 pogonske stanice B1800. Pa evo, mi se danas nalazimo u samom kopu Drvna, praktično na samom uglju, i danas, evo, iza nas je počeo sa proizvodnjom bager 800, to je glavni bager za proizvodnju uglja u kopu Drvno u privrednom društvu Kostolac. Mislim da je Kostolac u proizvodnji uglja uradio sve što je mogao posle ovih poplava i bujica da konfiguraciju ugljenog sistema postavimo tako da se nadamo da neće biti poremećaja u proizvodnji do proleća kada nas očekuju novi remontni zahvati. Kop Drvno je od danas spreman za maksimalnu proizvodnju uglja koja nam je neophodna u zimskim mesecima, tako da je to dobra vez za sve građane Srbije i još jedan dokaz više da je naš energetski sistem jako žestoko pogođen majskim poplavama, junjskim bujičnim padavinama, izuzetno sposoban, fleksibilan i na kraju krajeva danas i potpuno spreman za zimsku sezonu. Zaposleni u Kolubari, u Tentu, u Kostolcu su pokazali da su ipak najveća vrednost ove kompanije i ovaj bager koji smo danas pustili je 100% urađen u okviru kapaciteta termoelektrane Kostolac i kopa Drvno i ja želim pre svega da iskažem ogromnu zahvalnost u ime Vlade Srbije i pre svega svih građana Srbije, ljudima koji su zaista u izuzetno teškim uslovima izvukli ovaj bager iz mulja. To je operacija koja je trajala gotovo 2 meseca i zatim ga u rekordno kratkom roku, ponavljam, apsolutno sopstvenim sredstvima i sopstvenim radom ga stavili u funkciju i danas, ponavljam, građani Srbije imaju još jedan dodatni razlog da mirno spavaju i da budu potpuno svesni i sigurni da će energetska stabilnost zemlje biti apsolutna u svim energentima. Naravno, danas pričamo o električnoj energiji. Termoelektrana Kostolac je jedan od najznačajnijih faktora našeg energetskog sistema. Mi smo sa puno pažnje pratili proces rehabilitacije bloka u termoelektrani B. Imamo očekivanja da će on sredinom decembra ili u drugoj polovini decembra biti stavljen u punu funkciju i time Kostolac će raditi u zimskom periodu apsolutnom snagom, što je izuzetno važno za naše, ponavljam, energetske bilanse, a ako uzmemo u obzir da tek tamo negde u januaru ili u februaru ćemo imati apsolutno one sve neophodne i potrebne količine uglja da bi nam svi blokovi u Tentu radili punom snagom i punim kapacitetom. Ponavljam, dobra vest za sve građane Srbije i ogromno hvala svim zaposlenima u termoelektrani Kostolac, poslovodstvu koje je na jedan izuzetan način organizovalo i letos da proizvodnja uglja nestane kada smo imali teške poplave i organizovali sada da se sistem u izuzetno kratkim rokovima apsolutno stavi u funkciju.